Evo. Ovo sam izašao i Trstanjc. Evo me vidna, pričam ti nešto Ilija, jebem te Ilija, da, u mene šolja, da, evo da, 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 evo da, evo Trnjevčić, evo da, na, na. Evo, digla sam ruku, pričam ti ja nešto, evo ja vatiš. Evo vidi, pričam ti nešto, evo vidi. Da ne priča kako bi zna. Žvigam jajica očima, imam slabe oči, tako sam rođena. Pojde me ova sparira i ovo svašta. Što je skino i svoju šolju? Eno, i tvoje, i sto, i stoljice, vidi, urgirano sve ja pričam. Možeš ti izaći. Mogu, ali se mora prvati. Eno te, eno te, evo vidi, pričam ti nešto, pričam ti nešto. Ne mogu čutati, a jebi ga, evo vidi. Eto, vidiš da smo tu. Evo vidi, eto vidi. Pričam ti nešto, jebi ga. Šolje, evo, još nije sam ni popila kave, pričam ti kao Udbina. Udbina je, ovo je sasvim. Gdje to mogu pričati, neće. Vidim one. Ona je od Bekljana. Sad ću ja kazati ko je ona. Evo ga. Đuđe Radović.